dobrodošli u novi video. Danas idemo opet u Pandorf da vidimo šta ima. Možda kupimo nešto, možda ne. Šta kažeš? Ja, da. Ti da? Ja mislim da ja nešto dobro kupim. Ali za ovo? Sladoled? Ne. Za jest? Sasvim dovoljno. Ok, dobro, ništa. Idemo u Pandorf i da snimimo, da vidimo da li ima nekih sniženja. Sad uopšte nemam pojma šta je, kako je. Najveće sniženje ne otići u Pandorf. Da, to najviše uštediš kad ne odeš u shopping. Da. Ok, ništa, idemo pa snimamo. Was? Ich bin nicht draußen. Ich bin irgendwo gegangen. Jesi gladan? Da. Evo, prvo da jedemo. Praznog stomaka se ne može ići u shopping. Vidimo sad šta im to znači ovo, ona je označila. A ne znamo šta je. Evo ga majem. Chicken teriyaki. Sa sweet onion. Idemo u akt, vidimo što ima. Ove su 154. $107. 127. Ovdje posljednja šansa. Ok. $85. Ove su 54. Sve su 65. Smiješne. Ovo 80. 87. Novčanik 40. Ovaj je lijep. Čekaj, ovaj je lijep. Desni. Mi se svi sviđaju tu, da kažem. Jesu. Ali evo, znači 6.525, 6.338 i 5.280.
I toliko o tome da nećemo ništa da kupimo. Haha. Ovo košta 199. I ove dole 189. Koliko probaj posorjave? 80. Ja. Ja nisam da vidim. Pa ja. Isto 99. $169. Ovo je slatka. Ova je 229. Rekao. Nisam te snimila. Uglavnom gledam torbice Michael Kors, kaže nećeš kupiti Michael Kors torbicu. Idemo u Gucci da kupimo torbicu. Ali neću da ponovi, predomislio se. Hoćemo čekati u redu. Vidjet ćemo. Sad ćeš staviti. Sad ćeš te kupiti. Da. Duša, mami. Čekamo red.
Evo ga, više nismo na suncu. Idemo. A 840. Nije ništa posebno. $1,050. $1,400. Ovo je dobro. Ona košta 1,050. $1,300. I ova je 1,300. Ova je slatka. Naočari 170, na primjer, ovi 170. Ove su 220. Ova bi bila moj favorit za sad ovdje. Fino izgleda. Ima i bijela, ali nekako mi je ova ljepša boja nego bijela baš. Aha. A ne. Thank you. I ima u ovoj bijeloj boji. Iskreno ne znam. Da, ova je. Ima malina tamo 1000 i... Čekaj, koliko je bila mala? 1300 mala, 1400 velika. Ovo bar imaš dosta spakuješ. Idemo u Gucci i ovdje naravno red. Ovdje ćemo da čekamo. $1,050. 1,085. Muške. 190. Ova 1815. Ova je koliko? 1750. 595. 360. 325. Imaju i ova je 1325. Ova velika 1390.
Ovo je 189. Ova mala 79, a velika ova velika 99. Pa dobro, ova nije ni puno. Nije puno para. 99. 99. Ova košta 119. Ova ružna boja samo 119 isto. Sada je druga boja. Ima ali roza. Da je ovako boja, ova bila bi dobra. $55. $139 šuškavac. Ovaj je lijep. Tako su majice 55. $34. $188. Suknica. $181. Ova je 209. Ova 174. Ove slatke 104. $174. Majice 38. 38. Ova 38. Ovaj duksi 42. 24 kačket. Ove majice 48. Jakrice 65.
Tuksić. 83. Ovako ove. Ova majica 38. Šarcići 62. 118. Fine. Pauza. Uz limunadu. Nećemo niš da kupim. Hello. 30% za bananki. Evo ga još. I to je to, idemo kući, kiša počinje. Ili ipak ne idemo. Ali ništa, ja da se odjavim. Sad ovdje, hvala što ste gledali video. I do sljedećeg.